Gledamo je kako se u političkoj areni nosi sa brojnim temama, sa ždajima javne scene, kako se bori za svoje uverenja. Danas ćemo je gledati u jednom sasvim drugom izdanju, kao žena koja čeka da na svet donese ono što se najviše voli i koja je u procesu borbe za potomstvo shvatila značaj koji ima život i kako ga olako shvatamo. Moja gošća je Milica Đurđević-Stamenkovski, predsjednica Srpskog pokreta Zavetnici i uskoro uz Božju pomoć mama. Milice, dobar dan. Hvala mnogo što si došla, ako možemo na ti. Naravno. Nekako kad mi dođe žena, još mlađa od mene, ovako lepa, ja onda odmah pređem na ti da nekako bude bliskija i danas u jednoj drugoj ulozi. Ne znam koliko će ova pitanja biti teža ili lakša od onih standardnih za tebe političkih pitanja? U svakom slučaju, ja sam pred najvećim ispitom u životu. Je li tako? Ali isto tako, pročitali ste upravo najlepšu najavu koju sam mogla da imam, a iza mene je stotine gostovanja, tako da hvala ti na ovoj divnoj najavi. Posebna je. Prvo da te pitam, kad je termin? Evo danas, 10. aprila, sam ušla u sedmi mesec. U sedmi mesec. Sjajno izgledaš. Tako, da. I ko nosi dečake, dva dečaka. Jest, dva dečaka. Jeste li već izabrali? Imena. Imena? To svi pitaju, je li tako? Pa nisam. Još uvek nekako očekujem da će se javiti sami od sebe. Ima zaista puno naših lepih imena. Biće u svakom slučaju neka dva srpska imena koja i dolikuju njim. To sam htjela da pitam. Dakle, neka srpska, tradicionalna, naša lepa imena su svakako u opticaju. Naravno, naravno. Tako da toga ću se držati i otprilike između nekih desetak imena ćemo se odlučiti suprug i ja. Nekako smo se dogovorili da on izabere jednom, a ja drugom. Aha, to je nekako ravnopravno, je li tako? Jeste. Marko, je li u opticaju? Sad razmišljam o našim. Vidite, o Marku nismo razmišljali, ali zašto da ga ne uvrstimo? Dobro, dobro. Eto, to ja da dam predlog neki i tako dalje. Dobro. Evo, sad se trudnoća bliži kraju, ajde da tako kažem. Iako je početak bio težak. Mada znam, kada su žene u drugom stanju, kada kažem sedmi mesec, aha, trudnoća se bliži, kao imam, kaže ja još i tako dalje. Tako da, nekako, u kojoj si ti, da kažem, grupaci i trudnica, da to prolazi sve brzo ili da se pamti nekako, da teško to ide, teže ide? Pa, obično kažu da ta posljednja dva meseca najsporije prolazi. Aha. Kada je već neizvesnost, iščekivanje, želja da ih što previdiš. Ovih prvih šesti, evo do ulaska u sedmi, je meni relativno brzo prošlo. I bez obzira na sve simptome, malo čas smo ćaskale pre početka emisije, imala sam apsolutno sve one nus pojave. Ja sam školski primer. Je li tako? Kad piše tamo, može vam se desiti u ovoj sedmici da primetite, primetila sam, na primjer, od mučnina, krvarenja iz nosa, teških glavobolja, nesanica, upale mišiće s obzirom na to da ih je dvoje, pa onako traže svoj prostor, pa se to nekako širi. A i oni koji me privatno poznaju, televizija, kažu da na televiziji izgledam krupnije, više i tako dalje. Znaju da sam ja u suštini sitna i da je ovo za mene i fizički onako veliki poduhvat. Ali zaista sam zadovoljna i zahvalna sam Gospodu što mi je dao priliku da se nosim sa time i da na neki način podarim dva života. To je veliko blago. Jeste, da. Negde naslućujemo ono što smo i ranije pričali, prošla si neki kroz, dakle, težak, ajde kažem, period. I prošla si kroz možda čak i težak proces vantelesne oplodnje. Vantelesna oplodnja je u svakom slučaju, kažu za žene, najzahtevniji proces. Pre svega, on nije fizički naporan s obzirom na to da znamo šta sve žena može, posebno naše žene, šta sve mogu fizički da izdrže. Ali ta borba sa samim sobom, sa svojim mislima, sa svojim strepnjama, sa svojim strahovima, kažu da je najteže uspostaviti vlast nad samim sobom. I to je ono što je najveći izazov vantelesne oplodnje i naravno strah od neuspeha. I šta posle i kako sabrati ponovo snagu, kako se vratiti na početak i sve negde to ponovo proći. Ja sam imala tu sreću da iz prvog pokušaja vantelesna oplodnja uspe i nosim jedno veliko iskustvo. Nedavno sam prokomentarisala da je to možda moje i najveće životno iskustvo. Pre svega, želim nekoliko stvari da kažem. U Srbiji, prema statistici, 400.000 parova
se bori za potomstvo. I to je zaista jedna vojska, barem tri grada i to po veličine Novog Sada nerođene dece. Bore se iz najrazličitijih razloga. I zbog kasnog stupanja u brak, i zbog posledica NATO agresije, i zbog nezdravog načina života, i zbog neutvrđenih. To je borba sa prirodom. I to je možda danak našeg prkosa prema prirodi. Da ne ulazim sada u te uzroke gde će svakako reč struke mnogo više doprineti, želim da se osvrnem na neko moje iskustvo, ne samo lično, već iskustvo susreta sa tim parovima koji se bore da se ostvare kao roditelji. Dakle, ja sam bila na pragu da još prošle godine prvi put pristupim procesu vantelesne oplodnje, prijavila sam se i želela sam na neki način da se suočim sa problemom koji imam, smatrajući da ne treba gurati pod tepih. Nažalost, danas je i muški i ženski sterilitet koji se često javlja iz potpuno banalnih razloga gde je neki put dolazi do te nekompatibilnosti ili do prosto samo presije jedne i tenzije bez bilo kakvih nekakvih naročitih zdravstvenih anomalija koje ja nisam imala, ali naprosto, eto, što se kaže, nije se dalo. I ja sam želela da se suočim sa tim problemom, prijavila sam se za vantelesnu oplodnju i mislim da svi treba da shvate da to nije ništa strašno, da to nije sramota. A zašto onda to guraju pod tepih vrlo često? Zato što sve guramo pod tepih bežeći od problema. Kada imate neki problem, mislite da ćete naići na osudu zajednice, mislite da nećete naići na razumevanje. Pitali ste me na početku da li mi je teže danas da govorim o tome ili da se rvem u Skupštini ili u bilo kojoj drugoj političkoj areni. Verujte da su ovo bile najteže odluke. Izaći sa nečim što je toliko intimno, što je toliko lično. Naročito što se često dešava nama koji jesmo u političkom životu da se to zloupotrebljava. I onda imate i ono, ako se bavite politikom, nemojte da iznosite svoje slabosti, nemojte da pokazujete svoje emocije. Ja ne smatram da je to moja slabost. Smatram da je to jednostavno dokaz da smo svi obični ljudi i kada počnete da krijete svoje emocije, a bavite se politikom, vi se odrodite i od naroda. Vi zaboravite i ko ste i šta ste i šta je smisao onoga što radite. I kao što rekao, evo jedna prilike geneza prethodne godine, oni su me pozvali iz bolnice Narodni front da me obaveste, pošto sam prošla tu neophodnu komisiju, da je vantelesna oplodnja zakazana u danima kada mi je preminuo otac. Dakle, to je bio mart mesec 2022. godine. Tih dana sam sahranjivala oca, a ujedno započinjala i kampanju za parlamentarne izbore i predsjedničke. I shvatila sam to kao neki znak, borba života i smrti. Bukvalno, to je bilo jedno prelamanje života koji napušta nas i ono koji treba da se stvori. A kakvu si emociju imala? To je trenutak sreće i tuge istovremeno. Patnje i bola i suza od sreće. Da, ali to je Božja ljubav. To je ono davanje i uzimanje i to je ono što jeste suština svega ovoga. Ja sam tada imala, kao što rekoh, prelamanje života i smrti i podelila sam to sa svojom doktorkom koja je bila upoznata sa... Inače, želim da zaista kažem da sam zadivljena nadljudskom snagom doktorke Dragane Jović-Bojović koja živi u Narodnom frontu. Ona ne radi u bolnici Narodni front. Ona tamo stanuje. E, vratit ćemo se i na to. Pitala bih i ja to. E, na to ću svakako, jer oni zaslužuju da kažem neku riječ o njihovoj borbi. I ona je bila upoznata sa tim okolnostima i ona je predložila da mi odgodimo. Smatrajući da bi za mene bilo veliko psihičko i fizičko opterećenje, da u trenucima svih tih neprijatnih okolnosti se podvrgnem takvom procesu. I verovatno, a vidimo i sada, bila je u pravu, tako da sam ja tek u oktobru mesecu prvi put prošla taj proces i Bogu hvala, posle nekoliko dana saznala sam da
nosim dvoje dece i da sam u toj, kako kažu, blizanačkoj trudnoći. Da se vratimo na onaj deo stvaranja i teme uopšte, koliko je danas teško roditi dete, što si ti sada sve, ispričala si samo deo toga, ali gde ona priča pre toga, razmišljanje, planiranje, pa čak i pre braka planiranje potomstva. Jesi li tada, sad kad gledamo sa ove distance, možda olako shvatala sve to? Jes, baš kao i svi. Podrazumevalo se. Tako kada zamišljate život, podrazumeva se da ćete zasnovati porodicu, da će deca doći kao neki plod ili malte ne često to tretiramo kao rezultat, podrazumevajuću stvar, a nismo svesni koliko se, kao što sam rekla, život teško stvara, a lako uništava. I to je škola koju sam ja prošla. I vrednost života potpuno dobija drugi smisao posle svega ovoga. Jer od prvog časa, kada su oni malte ne nevidljivi golim okom, vi ste s njima u komunikaciji. Za razliku od prirodnog začeća, to je jedna specifičnost ove vantelesne oplodnje i naprosto shvatate to seme života koje sutra pretvara se u ljudsko biće, u karaktere, u ljudske sudbine i to je zaista nešto predivno. Naravno, razmišljala sam i o mogućem neuspehu, ali nekako, valjda iskustvo koje nosim iz nekih drugih borbi životnih me je naučilo da je neuspeh moguć i da neuspeh nije poraz. I da je poraz zaista samo odustajanje. Da. I želim sada da, baš na talasu ovoga što ste pitali, ohrabrim i sve one parove, naročito majke buduće, žene buduće, da ne odustaju pred preprekama. Koliko god one bile složene, nemojte se predati. Dakle, verujte i idite u susret ka tome. Taj proces ne treba doživljavati kao nekakav poseban medicinski zahvat ili kao nekakvu intervenciju, još manje operaciju, doživite to kao korak ka životu, korak ka majčinstvu, korak ka susretu sa svojim potomstvom. A kada si pristupila procesu vantelesne oplodnje, naravno, evo sad vidim koliko si bila svesna i mogućeg neuspeha. I šta se u tom trenutku dešava u glavi tvojoj? I ovo je važno za one koje će biti ili su u sličnoj situaciji da čujemo da pređu te prepreke. Koji se sve strahovi mešaju? Koje se sve, da kažem, stresovi, emocije? To je sad, aha, možda bude, možda ne bude. Možda bude uspeha, možda ne bude. Možda bude i odustajanja, ne, nema odustajanja i tako dalje. Šta je tu u tom trenutku, o čemu si razmišljala, šta ti je ovako, koju ti je emociju to sve donosilo? I naravno, sve se lepo završilo, pa sad možemo nekako sa olakšanjem pričati o tome, ali će gledalcima biti jako važno da čuju baš iz tvojih usta da ne odustanu. To je neka poruka koju ćemo dati na kraju. A teško je da baš ne odustaneš, zar ne? Jako je teško, ali život je borba. A ovo je borba za život. Borba za novi život. Ne treba da to preraste u fanatizam. I ne treba da to postane opsesija. Sve dok u vama to budi emociju kao što je ljubav i kao što je jedna potreba ili instinkt, to je dobro i treba pratiti taj trag i taj osjećaj. Ni na koji način ne treba to da nam okupira misli i da nas pretvori u taoce svega toga. Dakle, život mora da se nastavi. A tebi ništa nije okupiralo misli? Bilo mi je, da nije. Borila sam se. Borila sam se. Zato što ja sam išla, pošto postoji redovna procedura, redovna terapija, koja se daje svima, podsticaj, ajde da kažemo, više nego terapija, podsticaj, koji traje tokom tih dana pripreme za proces. Ja sam odlazila na terapiju, pa iz bolnice u skupštinu, pa iz skupštine ponovo na drugu. Ali možda sada ovo zvuči pretenciozno, nisam previše pridavala značaj, ne treba očajavati, ne treba sebe posmatrati kao mučenika zbog toga, niti reći joj, teško mi je, iako jeste, ali to treba prihvatiti kao, pa Bože moj, eto, idem ka tome, teško je napraviti život, opet se vraćamo na to, ali zaista ne postoji stvar gde žrtva ima veći smisao.
ako mi nije bilo teško da, ne znam, obilazim celu Srbiju, odbore, razgovaram, držim konferencije satima, pa čekajte, nikad u životu nisam podnosila žrtvu koja je bila smislenija nego tih dana kada sam se za to borila. Mnogo mi je pomoglo, ja nisam želela, svi su očekivali da zbog javnog posla, jer ljudi koji su u javnom poslu, oni imaju veću potrebu za intimom. I naročito u politici. I svi su očekivali da ću ja biti u nekoj privatnoj bolnici gde ću tamo biti podvrgnuta tom procesu, ali ja to nisam želala. Ja sam želala da budem sa ljudima, da razmenjujem energiju sa drugim ženama. U tom slučaju ljudi imaju predrasude i pretpostavke da će, jel, tako neko ko je poznat, tako zapravo postupiti. Pa ruku na srce... Prati vas i u tom slučaju, jel tako? Pa ruku na srce većina i postupi tako. Aha. Jer negde se mi prilagodimo tim predrasudama. One postoje, pa i nas negde počnu da oblikuju. Umesto da mi ih razbijamo, mi se prilagođavamo predrasudama. Ruku na srce, često se to dešava, ali sam ja nekako po prirodi osoba koja je ekstrovertna, koja voli neposredan kontakt i ja sam zaista razmenila energiju. One su meni, sve te žene i parovi koji su iz istih razloga tamo bili, su vraćali tu energiju meni. Ja sam videla u njima taj žar, tu ljubav, tu borbu, tu upornost. Mnoge dolaze više puta. Ja znam jedan par, između ostalog, koji je kasnije sa mnom podelio svoje iskustvo, koji je uspeo, verujte, iz 34. puta. Iz 34. Iz 34. Dakle, ta majka koja je na kraju dobila devojčicu je za mene, što kaže vladika Nikolaj, bit će najsličnije Bogu. Eto, to je ono što imam da kažem. Da. I da njen primjer bude postrek za sve druge. Da ćete evo, nam možda, kontakte, da možda podelimo iskustvo, naravno, i to. Naravno, i reći ću vam sada sjajno. Još jednu stvar. Vi znate da u Narodnom frontu u bolnici postoji sektori gde se vrše abortusi. I ja sam razmišljala o tome kada bi sve te žene koje su došle da izvrše abortus samo prošle kroz ovaj hodnik, gde sede one koje se bore da im test bude pozitivan na trudnoći, samo da prođu kroz taj hodnik pre nego što donesu odluku i da im pogledaju u lica. Šta mislite, šta bi bilo? Pa ja verujem da bi velika većina odustala. Jer bi se suočila sa tim koliko se olako odriču nečega što se sa druge strane u toj istoj zgradi na nekom drugom spratu žene bore da zadobiju. I mislim da bi to bilo jedno osvešćenje. Upravo odgovor na ono što ste malo čas rekli, da li olako tretiramo. Da. Mnogi olako tretiraju. Kroz ceo taj proces jasno je da je važna uloga partnera. Međutim, od početka do kraja, pa i na porođaju i posle porođaja, važna je uloga lekara, odnosno odnos lekara prema trudnici, prema vama. Sad da se vratimo na onu priču, to želim da istaknem, jer zaista mislim da je odabir lekara u ovom slučaju jako važan, odnosno taj odnos, ta reč koja se kaže u bilo kom periodu, procesu, je nekako lekar taj koji, bar ja, uvek slušam lekare šta mi kažu, ali nekako kod odabira vodim računa ko je taj koji će sve vreme. I koliko vidim, puna si utisaka, pomenuli smo naravno taj Narodni front i treba pominjati, isticati dobre primere. Prosto želim to da mi kažeš i da komentarišeš. Možda oni nisu imali razliku između Milice Zavetnice i Milice koja je u drugom stanju itd. Ili jesu? Tako, ili... Nisu. I to je ono što je meni mnogo značilo. Što su oni mene tretirali kao ženu koja je došla sa određenim ciljem, kao i sve druge. I ja se nisam tamo osjećala kao nekakav činovnik, niti kao narodni poslanik, nego sam se osjećala kao obično ljudsko biće. I to je bila lepota svega toga. Doktorka Dragana Jović-Bojović je jedna divna osoba koja je ceo svoj život posvetila borbi da pomogne parovima. I ja često njoj kažem koliko je ona se predala svemu tome i koliko nam pomaže svakodnevno, deca će početi da liče
Na vas, doktorka, a ne na mene, koliko ste... Dobro. Da, i mada to ne bi bilo ni loše, u svakom slučaju bit će dalje od politike, neka se bavi medicinom. Doktorka Jović-Bojović, Milan Perović, profesor Vasiljević, doktor Radosavljević, naravno i načelnik Miković, sve su to ljudi. Mi nismo svesni njihove borbe uopšte. Nama to deluje tako da oni otprilike dođu, otaljaju, daju neki svoj posao, ali koliko pripreme, koliko razgovora, Ana Jeremić, embriolog i tako dalje. Znači, to je ceo jedan konzilijum koji radi na tome da bismo mi dobili sve ove rezultate. I oni su prošle godine imali 800 vantelesnih oplodnji, preko 800. Rekorderi su praktično. I mislim da treba ih podržati i pomoći da bi oni opstali da zadrže kadar. Da zadrže kadar, jer ti stručnjaci naši, to je nešto što je van serijski i što treba pomoći da ostanu u državnim ustanovama. Tako da, između ostalog, eto, i to je da iskoristim priliku da apelujem. Moja doktorka je ušla u suštinu. Ona je znala da sam ja telesno i fizički zdrava i da su moji reproduktivni organi apsolutno, što bi se reklo, ispravni. Tehnički pregled sam prošla. Međutim, ona je znala da smo i suprug i ja osobe koje su kompleksne ličnosti, kompleksni karakteri, koji se bave stresnim poslovima, gde se suočavamo sa neprijatnostima na svakodnevnom nivou. Sve to ostavi trag. Sve to ostavi trag. Ja sam, recimo, imala jedan ozbiljan politički udar baš u danu kada sam otišla na vantelesnu oplodnju. Međutim, mislim da na neki način to izbrusi ličnost, izbrusi karaktere, očeliči volju i da se onda lakše i nosite s nekim stvarima, ali definitivno je to ostavilo svoj pečat i doktorka je prepoznala da tu mora da mi pruži podršku najviše da bih mogla uopšte da se ostavim. U tome je ta stručna, veličina stručnjaka medicinskih koje mi bezmalo imamo u Srbiji. Ne treba da idemo da se poređamo u nekim, da kažem, u regionu ili u inostranstvu, što priznaćeš, čula si da rade. Mnogo, mnogo, mnogo. Ja zaista ne želim da ulazim u takve lične odluke, niti da razmatram zbog čega je to tako, ali ja lično imam najveće poverenje kada sam u državnoj instituciji i kada sam, recimo, u Narodnom frontu, jer znam da čak i da se desi, nije tu sve sjajno, da se mi razumemo. Fali njima mnogo opreme, fali njima, kao što sam rekla, i kadra. Ali nekako taj sistem ipak funkcioniš. I od tog sistema su učili i svi oni koji su kasnije uspostavljali i neke privatne ordinacije. I nekako se tamo najlepše osjećam i najsigurnije da sam u sigurnim rukama. Jer kada prođete samo onom ulicom Kraljice Natalije, vi već tu vidite onako da se tu nešto dešava, da se tu rađaju životi. Pa vidite majke koje izlaze i očeve sa decom. Pa onda onaj čuveni harmonikaš koji sačekuje da isprati rođeno deca. Sve to nekako je draži, sve to nekako lepota. Pa signal, moli vas, ne trubite ovde, spavaju bebe i tako. To je stvarno, dobijem želju često kada prođem pored Narodnog fronta za majčinstvom. Dobro, objasnili smo ovaj proces, sad šta nas čeka u naredna dva meseca? Šta kažu knjige, šta kaže doktorka? Pa evo, pravo da vam kažem, sad dok mi razgovaram ovde, vidim da i oni hoće nešto da kažu. Da kažu, jao. Da, nešto su se uzbudili. Često oni tako u ovo vreme baš se jave se da me podsete da su tu. Ja kažem, kad odem u Skupštinu i kad udare, reko, javljaju se za repliku. Hoće da se uključe, ali i pravo da vam kažem, nekako su najmirniji kada smo u plenumu, vole valjda diskusiju. To me malo plaši. Da li to onda znači, evo pitanje za kraj, da će to biti prva mama koja će svoje bebe prvi put da uvede u Skupštinu? Da uvede u Skupštinu. Malo čas me u Skupštinskom holu pitao novinar da li si ti prva političarka koja je dolazila sa stomakom u plenum. Ja kažem, zaista ne znam, naročito je složeno to što sam i šef poslaničke grupe i predsjednica stranke, ali odgovornost prema njima je sada primarna i trudim se da budem odgovorna, disciplinovana i da brinem pre svega o tome da oni dođu živi i zdravi na ovaj svet. Ali isto tako, želela bih da u svakom trenutku svog života svoju decu mogu da pogledam u oči i da se ne zastidim pred pitanjem gde sam bila,
kada smo se borili za neke vrednosti. Mm-hmm. Hoću da to bude nasljeđe koje im ostavljam. Hoću da pokušam da sačuvam bar jedan delić onog detinjstva koje smo mi imali kada smo znali da prepoznamo radost, kada smo znali da se veselimo, da se nečemu obradujemo, da cenimo, da poštujemo i da živimo u nekom normalnom okruženju gde se znao red i gde je postojao jedan ambijent koji je u svakom slučaju predstavljao jednu veliku porodicu. I borit ću se da to bude sutra njihov dom i da to bude njihova zemlja. A do tada... Znači, bit će u Skupštini? Pa, evo, pošto nema nekih sednica, verovatno neće dok ne stignu na svet. Posle. Ali posle toga vidjet ćemo kako se budu stvari razvijele, ali... Ali je lepa zgrada. Lepa je zgrada. Sasvim sigurno... Biće oni sasvim sigurno moje najveće pojačanje i najveća podrška u životu koju mogu da dobijem. Milice, za kraj, koja je poruka ženama koje se bore za potomstvo od ovako lična poruka od Milice? Pa eto, borite se lavice i borite se sa ljubavlju, naoružane strpljenjem. Verujte i idite u susret životu. Ne očajavajte nad izazovima, nad preprekama, jer sve one u nekom trenutku postanu juče, a mi treba da se borimo za neko bolje sutra. I želim vam svima od srca da postanete hram za nove živote koji treba da se rode. Hvala mnogo na ovom i na ovoj iskrenosti, na ovom lepom i posebnom gostovanju. Baš mi je prijelo, uživala sam, a nadam se i Milica.